Dobar dan svima, danas pripremamo jednostavno posno jelo ćušpajz od tikvica. U 100 ml zagrijanog ulja dodamo jednu glavicu crnog luka iseckanog. Dodamo tu pola čaše vode i dinstamo dok luk ne omekša. Dodamo 4 veća krompira isečena krupno na kriške. Dodamo i tu pola čaše vode i dinstamo krompir sa lukom dok ne omekša. Dodamo 2 veće tikvice isečene na kolutove. Pola čaše vode i dinstamo tikvice sa krompirom i lukom. Kad povrće omekša, dodamo 1 kašiku vegete ili 1 kašičicu soli. Možete probati pa začiniti po ukusu. Dodamo tu 1 vezicu mirođije ili peršuna radi arome. Poklopimo i dinstamo na umerenoj temperaturi. Dodamo zatim 200 ml mlevenog ili pasiranog paradajza, tomatela ili tomatina ili paradajza koga imate u zimnici. Kuvamo sve dok voda ne ispari i dok se ne dobije gušća smesa. Uživajte u ukusnom ručku.